Zdravo ljudi, ovdje vanzemaljac. Ovo je recenzija ovog čuda od 51 cm. Piše kao da je za Kalašnjikov, ali ovo nema veze sa Sovjetskim savezom. Bilo bi stariji od mene da je iz Sovjetskog saveza, ali nije. Dakle, ovo je bajonet, navodno za Kalašnjikov, od 51 cm. Ok. Zaista ima 51 cm, sad ćemo lepo i da izmerimo. I jednoruki bili, opa. Moramo promenimo ovo dugme. Veki je. Koristim usta i za nešto drugo, sem pričanja. Evo ga. Tako. Pa to. Dao bih mu zapravo 50 cm, ali hajde, ako ćemo da zanovetamo, može baš da bude 51. To jest ako nećemo da zanovetamo. Da vidimo koliko je drška. 39 cm. Ako ne zanovetamo, onda je 40. Ok. Ručka je pomala. Ja sam prosečne muške visine, 1,83 m. Znači, ako ste krupniji tip, bit će vam mala ručka. Znači, pokratka je. Druga stvar je, naravno, ne verujem da je ovo pravo drvo, ali nije ni bitno. Klizava je. Mada ja koristim uglavnom ono kasna jesen i cela zima, to je kada se lovi. Nalovim srndaći tako to, dakle nalovim leti. Tako da, ako ćete ovo koristiti u toplijim mesecima, vidite kako može ruka da se oznoji i da bude klizava ručka. Mada, sada zbog klimatskih promjena, naravno može i jesen pa čak i zima imati toplih dana, ali ne baš toliko. Da, naravno, ovo su delovi koji su namenjeni da se prikače na pušku, bajonetski delovi. Sve u svemu je lepa, platio sam je 2.400 ili 2.500, da zaokružimo, hajde opet da ne zanovetamo, za 2.500 dinara i nije loša. Ok, ne očekujte ništa previše. Naravno, što se tiče futrole, ovo nije prava koža, mada i ne mora da bude, izgleda ok. Malo možda ima prašine, nisam je odavno vadio, ali ok. Sve u svemu futrola je ok, ima naravno i ovo da se zakopča, otkopča i ima da se zakači oko pojasa. Da. Ok, hajde sada da testiramo oštrinu. Sada da vidimo koliko je oštar. Opa, greška. Ok, malo ga je više pocepao, ne posekao. Hajde da vidimo sa drugim. Hajde sad sa drugim. Opet sam ga više pokidao, nego posekao. Treća sreća. Pa, ok oštar, nije loš. Elem, kada sam ga tek dobio, kupio, nije maltene uopšte bio ni naoštren, tako da sam ga ja naoštrio i po svemu sudeći ću morati opet da ga naoštrim. Inače sam snimio istu verziju ovog snimka na engleskom i poprilično dobro bio posekao. Razlika je možda 2-3 minuta, ajde, vrh glave 10 minuta. Pa ću baciti i to na engleskom što sam snimio, tu je dobro posekao papir. Tako da ne znam. Uglavnom, sve u svemu, za te pare nije loš. Ok. Hvala na pažnji, like and subscribe i sva ta sranja. Prijatno.